Dobar dan, gledate Tri tačke. Naši životi zavise od lekara vrlo često. Koliko će uspeti da nam pomognu kad se razbolimo? Zavise i od onih koje smo birali. Naš današnji gost je jedno i drugo, čovek od poverenja koji radi stvari od životnog značaja. Mnogo inicijativa je pokrenuo, mnogo toga i završio. O zakonima koji su doneti i onima koje tek treba doneti, dostojanstvenom lečenju i boljoj budućnosti, danas pričamo sa profesorom doktorom Dušanom Milisavljevićem, lekarom specijalistom otorinolaringologije i poslanikom u Skupštini Srbije. Dobar dan vam želim. Dobar dan i hvala vam na poziv. Hvala vama odmah na vašem vremenu, da vam to kažem, pošto ja pratim vaš rad vrlo dugo već. Vi ste kao na pokretnoj traci. Neverovatno je koliko radite, pritom živite u Nišu, često ste u Beogradu, jel, kad obaveze nalažu, operišete, predajete i imate mnogo svojih akcija koje ste pokrenuli. Kako vi to uopšte radite? Pa, mislim, stvarno hvala na prelepom uvodu. Pa ja sam jedan običan lekar, mislim, lekar koji želi da promeni ovu aktuelnu situaciju u Srbiji gde su građani suočeni sa jednim nefunkcionalnim zdravstvenim sistemom, gde su i lekari i medicinske sestre takođe nezadovoljne u uslovima rada, pacijenti nezadovoljni načinom pružanja tih zdravstvenih usluga. I evo, od kada sam u politici, ja upravo se ponašam kao lekar. Ja sam tamo lekar, ja jesam kao političar, ja nikad neću reći da sam političar. Ja uvijek pričam, ja sam lekar i ja predstavljam građane. Znači, ja ne delim građane po tome da li su oni predstavnici ove ili one stranke. Ja zastupam interese građana u parlamentu koji imaju problem sa administracijom, sa nekom bolešću gde ne mogu da nađu načina da se izleče. I mislim da je to po meni onaj pravi put kojim bi trebao svaki narodni poslanik da ide, da zastupa interese svojih komšija, svojih sugrađana i da se za njih bori u parlamentu. Nažalost, u Srbiji, malo ću par sekundi da kažem i taj jedan politički aspekt, u zadnjih 30 godina se uglavnom poslanici, političari menjaju iz vlasti i opozicije. Uglavnom su jedni isti ljudi koji šalju poruke, evo, mi sada ćemo promeniti ovo, mi smo se promenili, mi ćemo ovo i ono. U suštini nije to tako. Uglavnom se interesi političkih stranaka ili lični interesi stavljaju u prvi plan i mislim da promjena nekog izbornog sistema u nekom periodu koji će doći svakako i u Srbiju, će kandidovati neke malo novije ljude koji će, pretpostavljam, se zalagati za neke stvari u parlamentu što se tiče stvarno interesa građana. Ovako, vi na izborima imate samo lidere stranaka za koje se mi izjašnjavamo, od Slobodana Miloševića, Zorana Đinđića, Koštunice, Borisa Tadića ili Aleksandra Vučića, a građani ne vide one ispod, ko su ti ljudi na poslaničkim listama, ko su ti ljudi na lokalnim izborima, na odborničkim listama, a oni prolaze zato što građani se izjašnjavaju za lidera stranke. Mislim da trebamo ipak da to spustimo i da ljudi znaju za koga glasaju. Na nivo pojedinca. Na nivo pojedinca, da. I da se onda ja ili vi borimo za poverenje građana, da se mi obraćamo građanima i da tražimo njihovu podršku, da zastupamo njih u parlamentu ili u Skupštini grada Beograda ili Niša, ili da od njih tražimo podršku. A ovako je najvažnije da imate podršku stranke, najvažnije da imate podršku šefa stranke da biste, eto, politički imali neku budućnost. Mislim da trebamo da promenimo taj sistem, ali ajde, to je vreme pred nama. Jasno, vi svoju poslaničku dužnost koristite upravo za ono što je vaša struka i onaj svet u kojem vi živite i funkcionišete. Niste profesionalni političar, zapravo to je ono što vas najviše razlikuje. I upravo vaša pozicija u parlamentu vam omogućava da kažete neke stvari. E sada, kako reaguje? Kako ste vi zadovoljni svojim kolegama? Neki zakoni su izglasani, neki nisu. Sve je tako uvek na dugačkom štapu, sve se čeka i oteže. Znate kako jeste? To je Srbija, nažalost, administracija je spora, lenja i teško prihvata neke novine. Pogotovo je teško sada kada sam poslanik iz opozicije, s tim što ja to ne gledam tako. Ja gledam ako neko ima neki dobar predlog, pa zašto ga ne usvojite? Pa nema veze, imate puno dobrih predloga koji dolaze iz Srpske napredne stranke, za koje ja javno kažem, evo sada jasno i pred nacionalnoj televiziji kažem, ima dobrih predloga koji dolaze. Ima dobrih ljudi u različitim strankama. Znači, ta podela, ako neko iz neke organizacije, neće to moći nikako da prođe, to je loš. Ide teško, to jeste u pravu, ali ono što je moj motiv, zašto se ja zalažem, to je upravo su životne teme nekih ljudi koji su nevidljivi za administraciju. I upravo te poruke koje ja šaljem u Skupštini Srbije i te inicijative koje pokrećem su došle do neke realizacije, zato što i sa te suprotne strane ljudi vide da
to nije ona svakodnevna ostrašćena politika, nego upravo zastupanje interese ljudi koji imaju neki problem. I to je zato, to je neki ključ uspeha. To prolazi, znači, kada vi zastupate stvarno i verujete u te neke probleme građana koji možete da rešite, i to je po meni moja uloga. Ja sam lekar u parlamentu, ja se borim za jedno humanije zdravstvo, za jedno pristojnije zdravstvo, da građani ne čekaju toliko na listama čekanja, da je nedopustivo da neko ko ima neki problem, tumor ili prelom, da mora da čeka pola godine ili godinu dana za neku magnetnu rezonancu, da nije normalno da se u Srbiji čeka da pacijenti koji boluju od malignih oboljenja, od raka, nekog organa, da čekaju više od 3 do 4 meseca na zračnu terapiju. To su stvari koje ja javno pričam. Ja pričam u ime građana, pričam u ime kolega. Eto, to je taj ključ zašto se razume ta neka moja priča i zašto ta priča ima podršku ljudi koji su iz različitih stranaka. Oni meni kažu, doktore, to što pričaš je dobro, samo nastavi, zalaži se za nas i bori se. I to je na meni neka i nagrada i snaga da se borim, jer nije lako, samo da vam kažem, nije lako. Znamo da nije lako i to je neki put bukvalno pomeranje planina, što se kaže. A zašto je tako? Da li je nedostatak novca ključni problem? Pa nedostatak novca svakako igra veliku ulogu što se tiče zdravstva, jer zdravstvo košta. Mnoge godine ranije su nas učili da je zdravstvo besplatno, da zdravstvo je tako kako je. Međutim, zdravstvo jako košta, zdravstvo je skupo. Mi smo siromašna zemlja. Dosta je bilo loših poteza u nekim ranijim garniturama Ministarstva zdravlja. Nije se vodilo računa. Ja kažem, vodila se nedomaćinska politika sa potrošnjem novca. Čak sam javno tražio u Skupštini, ponovit ću i ovde, evo javno, tražim da se ispita kao narodni poslanik, dokle god još uvijek imam imunitet da i to progovorim, tražim da se javno ispitaju sve donacije koje su ušle u sektor zdravstva od 2000. godine do danas. Gde su ti silni aparati, gde su ti silni novci koji su ušli, a znam da su ušli, da li su oni završili u nekim privatnim klinikama, da li je to neko strpao u svoj neki lični džep, jer vidimo da su nam bolnice i dalje sa nekim starim aparatima. Ali neću samo da pravdam nemaštinom i lošim stanjem u ekonomiji, i druge zemlje se suočavaju sa lošom ekonomskom situacijom. Imamo neke situacije koje ja ne mogu da opravdam i da kažem da, to je samo zbog toga što mi nemamo para. Relativno skoro sam posetio kao poslanik opštinu Vladičin Han i posetio sam dom zdravlja u Vladičinom Hanu, gde sam naišao na mamograf koji godinu i po dana stoji neiskorišćen, samo zato što neko u administraciji nije dao dozvolu za njegov rad. Pritom, Ministarstvo zdravlja je dalo dozvolu za korišćenje tog aparata, Republički fond zdravstvenog osiguranja je dao dozvolu za korišćenje tog aparata, ali onda neke agencije koje su ispod njih, po nekoliko meseci, da ne kažem, Agencija za ionizujuće zračenje čekalo se, ne znam, 3 ili 4 meseca. Papir u Vinči za upotrebu tog aparata stoji malo više nego što bi trebalo. I to je moj neki bunt. Ja sam o tome progovorio u Skupštini, da kada ministarstvo da saglasnost, pa ne može neko ko je ispod tog ministarstva da koči i da moramo da shvatimo da je taj aparat za žene. Znači, mnoge žene bi bile preventivno pregledane, kod nekih žena bi se registrovao na vreme, u početku taj tumorski proces i neke žene bi bile spašene. A lenjošću administracije, stavljanjem papira u nekoj fioci ili odugovlačenjem te procedure smo mi to uradili. Tako da smo pokazali da nije samo novac u pitanju, nego i jedna mala neažurnost te administracije koja, ja mislim da ona tako razmišljam, ma šta, ispratili smo mi i socijaliste i ove žute demokrate i sad ćemo mi i ove naprednjake i tako dalje. Znači, ta administracija se ne menja. Znači, taj način razmišljanja u administraciji zdravstvenoj mora da se znatno promeni i da ona bude brža u rešavanju tih molbi, žalbi građana, ali svakako i državnih institucija. Je li moguće da ne postoji svest da je nešto od životnog značaja? Pa, ja primećujem jednu nezainteresovanost i jednu nebrigu jednostavno, eto, da. Eto, to sam primetio i protiv toga se borim. Da, upravo tako ste i krenuli. Hajde da pričamo o zakonima koji su već doneti, onim stvarima koje ste zaokružili, zatvorili, koliko god da je bilo teško, isplatilo se. Kako su krenule te vaše inicijative? Pa, vidite, ja stvarno sam presrećan i ponosan što sam deo jednog
prelepog procesa rešavanja problema nekih ljudi koji su do skoro bili nevidljivi. Čak kada pričamo o tim nekim ališanima koji imaju problem sa nekim bolestima, ja reći ću prvo o deci koja su imala problem sa plućima i sa srcem, pa nisu mogla da budu lečena u Srbiji, nego su morala da se šalju i leče u inostranstvu, to je da se uradi transplantacija srca ili pluća. To, nažalost, taj naš čuveni pravilnik Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja nije predvideo i jednostavno, ako niste bili ta šifra u tom šifrarniku, vi praktično ne postojite, vaš problem je nevidljiv i doviđenja, vratite se kući i čekajte, ne znam šta su poručili. Pa šta možete da čekate kada imate praktično smrtnu dijagnozu? Tako da smo krenuli korak po korak i velikom pažnjom praktično Humane Srbije i humanih građana koji su kontinuirano pružali podršku deci koja imaju problem sa srcem, sa bolest srca ili pluća koja su trebala da idu na transplantaciju. Problem male Tijane je praktično uzburkao javnost, podigla se Humana Srbija i onda se tu otvorila tema šta radimo sa decom koja treba da idu na transplantaciju organa. Da li to država treba ili ne treba da pomogne? Humana Srbija je rekla da treba. Koliko god smo mi siromašni, mi ćemo staviti prioritet u našu decu. I onda se pojavila jedna devojčica iz Erduta, Anita Balaš, čiji su se roditelji meni obratili. Ona je u tom trenutku imala problem i sa srcem, ali i sa plućima. Trebala da ide na transplantaciju srca i pluća. I onda smo krenuli zajedno da praktično molimo Republički fond, administraciju, Skupštinski odbor za zdravlje i porodicu, da molimo sve relevantne faktore u toj spirali zdravstvene administracije da se toj devojčici pomogne i da se otvore vrata za ostalu decu da više ne bude takav problem da dete koji ima taj problem, koji ne može da se operiše u Srbiji, a Ustav Republike Srbije upravo kaže da su građanima Srbije zagarantovana prava na dijagnozu i na lečenje. Kod ove devojčice, kod mnogih mališana je to bilo praktično narušeno i sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem i sa velikim praktično i razumevanjem ljudi iz Ministarstva zdravlja se došlo do toga da je promenjen taj čuveni šifrarnik Republičkog fonda za lečenje dece u inostranstvu i da je napravljen dogovor sa bolnicom u Beču koja je jedna od najreferentnijih ustanova za transplantaciju organa. To je Allgemeine Krankenhaus u Beču sa velikim brojem pacijenata koji oni izvrše transplantaciju. Anita Balaž je prva devojčica iz Srbije koja je uz promjenu tog čuvenog republičkog šifrarnika i pravilnika za slanje naših građana u inostranstvo otišla. Ona je izlečena, njoj je srce zamenjeno, devojčica sada lepo raste, uživa u svom detinjstvu, njena porodica se opustila i to je nešto što meni je dalo jednu snagu, mislim, i to je neko zadovoljstvo. Znači, ogroman broj ljudi zadovoljstvo vidi u novcu, ogroman broj zadovoljstvo vidi u nekim boljim kolima, lepše garderobi. Meni je, eto, mislim, ispašće sad neko možda će kaže, evo je sad demago, priča nešto u kameru, ali verujte, ja sam tak. Ja sam lekar i meni je to životno značajno bilo kada uspete jednom detetu da pomognete, kada uspete jednom građaninu da pomognete nešto. I ja to kažem, ja sam lekar i u Skupštini, ja razbijam te neke tabuje, neke gluposti, neke naše koje postoje. Kada vam neko kaže, pa dete nema prioritet ili ne znam, taj građanin ne može, ma šta ne može? Sve se može. Samo je potrebna dobra volja. Tako da, evo, to je jedna prva etapa koja je kao se čula i videla u tom nekom mom radu u parlamentu i nakon toga su sledile neke druge inicijative, neka zakonska rešenja. Došao je taj Zojin zakon koji je ujedinio Srbiju, ujedinio i vladajuće stranke i opozicijone stranke i to je nešto što ja mislim da ću pamtiti celo život. O jako važnim stvarima pričamo danas. Nastavit ćemo posle kratke pauze doktore. Doktor Dušan Milisavljević, naš je gost danas. Probajte tonus kifle i zemičke sa suncokretom. Uzbuna Vaške! Ove godine ne dozvolite da vas iznenade. Koristite Paranit Repelent Spray, koji klinički dokazano štiti od vaški do 24 sata. Paranit Repelent, neka vas vaške jednostavno zaobiđu. Sajamski hitovi su pred vama. Kristina Kovač, Postoji li pogrešno vreme za pravu ljubav? Vladimir Kecmanović, Ovo je roman otvorenih vena. Prema rečima Emira Kusturice, Svetislav Basara i Miljenko Jergović, Prepiska koja oduzima dah. Vaša laguna. Pa,
Važnije je da odigraš pošteno po pravilima nego da pobediš. Uvek donesi pravednu odluku. Ne oklevaj da kažeš istinu, čak i kada ti nije po volji. Tačno izbroji svoje udarce. Kad izgubiš, priznaj poraz. Pošteno. Nastavi da učiš i napreduješ. Poštenje. Najčitanije dnevne novine u Srbiji. 600.000 građana dan započne kurirom. 12 godina na strani naroda. Hvala što nam verujete. Cela Srbija čita kurir. Šta biste očekivali od multivitamina? Njoj je potrebno da dopuni energiju, kao i njemu. Njemu je potreban imunitet, kao i njoj. Njemu je potrebno više vitamina B, dok je njoj potrebno više gvožđa i folne kiseline. Jer mi imamo različite potrebe. Saznajte više o novoj Centrum formuli za nju i njega sa optimalnim dozama vitamina i minerala za specifične potrebe. Čak i za normalno funkcionisanje vašeg srca i kostiju. Sa novim Centrumom za nju i njega uzmite vašu dnevnu dozu multivitamina. Tonus Krekeri. Zdrava grickalica za svaku priliku. Profesor dr. Dušan Milisavljević, poslanik u Skupštini Srbije, danas je naš gost. Doktore, stali smo kod Zojinog zakona. Izuzetno važan jedan događaj za naš zakon, rekla bih. Pa, to je bio veliki dan za našu državu i za naš narod, s obzirom da je Srbija među prvim zemljama u jugoistočnoj Evropi donela jedan jako human i modern zakon. A ono što je meni najvažnije, tim zakonom su deca koja boluju od retkih bolesti počela da budu vidljiva za državu i za zdravstvenu administraciju, s obzirom da veliki broj te dece nije imao šansu da postavi dijagnozu u Srbiji, a upravo tim zakonom se država obavezuje da nakon 6 meseci, ukoliko ne možete da postavite dijagnozu, morate da pošaljete uzorak tkiva, pljuvačke ili krvi u neku od referentnih laboratorija. Izvinjam se, samo jedno pitanje. Kako ne možemo? Mi zaista imamo izuzetne stručnjake. Uvek smo važili za vrlo... Ne, konkretno, Ivana, kada pričamo o retkim bolestima, one su sam naziv retke, one su retke. I to i bogatije zemlje nemaju te neke referentne laboratorije, ali se onda one udružuju i onda te uzorke šalju. Imaju mehanizam. Da, nažalost, u Srbiji mi nismo imali takav zakon i roditelji su bukvalno švercovali krv svog deteta preko granice ili uzorak tkiva, kršići praktično naš zakon, ali kršići zakone nekih drugih zemalja. Tako da su se izlagali riziku. Ovim zakonom je, hvala Bogu, to sve lepo rešeno i zahvaljujući, ja ću reći, porodici Mirosavljević iz Novog Sada, koja je, nažalost, izgubila svoju malu Zoju, našla snage da bukvalno nedelju dana nakon njene sahrane krenu jednu opštu mobilizaciju humane Srbije, jedne dobre Srbije, da se bori za Zojin zakon, to je zakon za decu koje boluju od retkih bolesti. Oni su mene izabrali, tražili su da zajedno sa njima se borim i da pravimo sa pravnicima iz Skupštine Srbije, Ministarstva zdravlja i lekara iz Kliničkog centra Novog Sada, Niša i Kliničkog centra Srbije. I taj zakon je, eto, ja kažem, ujedinio poslanike, ujedinio političke stranke i ja sam ponosan. Mislim, ja sam to rekao, to je kruna neke moje političke karijere, ako to možda bude politička karijera, ovo je lekarski posao isto i tako da... Mi je drago, tim zakonom su brojna deca dobila dijagnozu. Kada dobijete dijagnozu, imate šansu na život, jer imate šansu i način da se lečite. Jer kada nemate dijagnozu, vi ne znate kako da se lečite. Tako da, eto, to su neke stvari, stvarno, ja kažem, koje meni daju snagu i svrhu bavljanja politikom. Inače, ona dnevna politika koja se svakog dana vidi u vestima, gde se poslanici prepiru, gde vređamo jedni druge, ja nikada nisam uputio ni jednu ružnu reč političkim protivnicima, niti ću to uraditi. Smatram da poslanik treba da se bori za interese građana i da bude pristojan prema kolegama, a ona politika koja je bila i koja još uvek postoji treba polako da ide u zaborav. Jasno, deca imaju prioritet uvek, to je i normalno i logično, ali bavite se dosta i odraslima. Evo, upravo smo na kraju meseca borbe protiv raka dojke. Kampanje postoje da bi skrenule pažnju javnosti, međutim, treba da traju cele godine, ne samo za rak dojke, nego za sve ostale bolesti, jel tako? Mislim, vi takođe svojim primerom to i pokazujete, jer kontinuitet je važan, ali sad ste imali vrlo jednu zanimljivu inicijativu i na tu temu, okrenutu ženama.
Pa, udruženja žena koje su operisane od karcinoma dojke su tražile da zajedno napravimo jedno zakonsko rješenje kojim bi se ispravila jedna nepravda prema njima. Naime, žene koje su imale karcinom dojke, koje su morale da se podvrgnu operaciji i da se jedna dojka otkloni, one od strane države imaju mogućnost da im se ugradi silikon sa te strane na račun Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. Ali one, kada su došle kod mene, kažu: doktore, a šta je onda sa drugom dojkom? Šta je ono sa onom zdravom dojkom koja je sada asimetrična? Kaže, mi smo opet invalidi. Znači, država nam ne priznaje da imamo pravo na obe dojke koje bi mogle da budu simetrične. Tako da smo uradili jedan predlog jednog zakonskog rešenja i ja očekujem naredne nedelje da ćemo ga pustiti u skupštinsku proceduru. Pored toga se traže dodatno i neka pomagala ženama koje su prošle tu golgotu, koje su prošle borbu protiv i izborile se protiv karcinoma dojke. To su te čuvene rukavice koje tu jednu limfnu drenažu pomažu i to su u stvari zahtjevi koji su jako mali i opet vam ponavljam, znači samo je potrebna dobra volja. Trenutno ja mogu da kažem da ima želje da se i sa te, kažem, druge strane, znači i strane Republičkog fonda, prihvataju dobre neke inicijative. Ovo je inicijativa za koju ja sam ubeđen da neće naići na otpor, jer je tema jako ozbiljna, a ove žene koje su pobedile rak zaslužuju podršku države, društva i da im se pomogne u tim njihovim nekim zahtjevima. Ovo je mali zahtjev koji oni traže. Jasno. Na čemu još sve radite sada? Vi imate nekoliko projekata paralelno. Pa nekoliko projekata. Pa, mislim, meni se sada sve češće javljaju ljudi ili udruženja sa nekim inicijativama, tako da mi se skoro javila vrlo aktivna jedna nevladina organizacija, to je Ženski autonomni centar, gde su žene iz toga centra tražile da zakonski napravimo rešenje da do sada žrtve nasilja su uglavnom žene u Srbiji. 90% u suštini po statistici i u svetu, više od 90% žrtva nasilja, porodičnog nasilja su žene. Samo 5% su muškarci. Sad ne znam kako to, ali to je to statistika izračunala. I ove hrabre žene iz Ženskog autonomnog centra su podigle glas i traže da kroz ovo zakonsko rješenje koje smo mi predložili, da se te žene koje dobiju batine, koje su mučene više meseci ili godina od strane partnera, muža, verenika, ljubavnika ili ne znam koga već, ne budu u tom nekom zbegu da one moraju da pobegnu iz kuće, a da nasilnik ostane u tom porodičnom domu, nego mi zakonskim rješenjem tražimo da, i to je isto urađen taj predlog zakona, da nasilnik koji je napravio takav incident, koji je povredio ženu, da on bude izmešten iz kuće. Nevezano da li je to njegova kuća ili njegov stan, da on bude izmešten na 15 dana iz kuće, a da žena ostane sa svojom porodicom, sa svojom decom, a ne kao što je bio do sada slučaj. Do sada je slučaj bio žena dobije batine i uglavnom ona ćuti kada dođe kod lekara. Evo, kao lekar sam suočen i sa tim stvarima, jer sam moralo specijalista, a sve povrede su uglavnom na glavi, na vratu, da li je to udarac jakog muškarca i balkanca u predelu vilice ili u predelu nosa, predelu usana ili predelu uva. Znači, sve te povrede dolaze kod oralnog lekara i ja sam taj koji je vrlo često, otorina je prva brana, prvi je praktično smo državni organi koji dolaze u susret sa žrtvom nasilja. Postoji zakon o tome, ja predočavam svakoj ženi da ću morati da prijavim da mi je ovo sumnjivo na nasilje. 80% žena negira nasilje zato što su nesigurne u svoju finansijsku egzistenciju. Ne upuštaju se tako lako da se odvoje od muža, plašeći se da će možda ponovo da dobiju još veće batine. Ili u Srbiji je postalo to sasvim normalno da muž podigne ruku na ženu, ili žene jadne nadaju se u nekom procentu da će se on smiriti, da će to proći. Ja vam kažem i koristim ovu situaciju, ko jedan put podigne ruku na vas i udari vas kao ženu ili devojku, verujte da će to ponoviti ponovo i to morate da tražite. Znači, svaki izveštaj lekara je sudski praktično dokument, a dodatno ja pozivam i kolege svoje i maksilofacijalne hirurge i oralne lekare da ste po zakonu obavezni kada posumnjate, koliko god žena negira da je žrtva nasilja, da ste zakonski obavezni da
obavestite policiju i da policija obavi razgovor sa žrtvom i sa eventualnim počiniocem. Mislite da ima onih, znači, koji ne prijavljuju? Ogroman broj žena ne prijavljuje. Ogroman broj žena, nego lekara? Pa ne, zato što žena kaže ne, ja sam pala u kad, ja sam se saplala u kuhinji, ja sam se saplala na stepeniku. Negira nasilje, negira da je ona žrtva nasilja. Onda on kaže, pa šta ću ja da se sada uplićem kada ona kaže ne. Ne, kada je sumnjivo. Znači, desna ruka muškarca, to je 90% slučajeva leva strana žene. Znači, svaka probušena bubna opna sa leve strane, to je desna ruka muškarca. Hematom na ušnoj školjci sa te suprotne strane, to je desna ruka muškarca. Znači, to je vrlo jasno kako lekar može da prepozna da li je stvarno žena pala ili je žrtva nasilja. I u ogrom broju slučajeva nasilnik je sa njom. On dolazi sa njom. On se malo pred njom sad ponaša, eto, pa dobro, pogrešila si, pa sad ću ja da budem bolji i tako dalje. I zavarava. Ja poruku isto kolegama šaljem, znači takvu osobu udaljite iz ambulante, u četiri oka obavite razgovor sa žrtvom. Doktore, došli smo do kraja emisije. Ja bih samo volela još za kraj da nam kažete, eto, kada ne radite ovo o čemu smo pričali danas, vi ste u Nišu, predajete, hirurg ste, radite na klinici za otorinolaringologiju i imate dežurstva. Ja, ne spavate kao i ostali lekari. Ja koristim društvene mreže da bukvalno mojih 24 sata prezentujem građanima i da oni imaju uvid u ono što ja radim. Da, ja sa ponosom kažem, ja sam lekar orale klinike u Nišu, kliničkog centra u Nišu. Jedne jako dobre ustanove koja radi sve intervencije i zadnjih 20 godina bukvalno ništa se iz te ustanove ne šalje za Beograd, za razliku od godina nekih ranije, za razliku od nekih drugih klinika po Srbiji gde se uglavnom pacijenti šalju za Beograd. Znači, sa Niške oral klinike smo postigli stvarno jedan visok, imamo dobar tim lekara, mlađih lekara i ja sa ponosom kažem da sam oral lekar, ja tu uvek i pričam. Inače, sam i profesor na medicinskom fakultetu u Nišu, centar edukacije mladih lekara za jugoistočnu Srbiju i po meni to je najlepši posao. Od svih ovih mojih zanimanja, najlepši posao mi je biti lekar, biti profesor, a ovaj moj trenutak sadašnji u politici koji trenutno traje, ne znam dokoliko, u principu nije ni bitno koliko, ja sam lekar, ja ću biti i opet se vratiti ovom mom poslu, to je beli mantil. Važno je da smo još jednom konstatovali da sve može, da ne postoje stvari koje su nerešive i ključne reči, evo, neka budu dobra volja, zato što dobra volja može mnogo toga da uradi, nije sve u novcu. Doktor Milisavljeviću, hvala vam što ste došli danas u Tri tačke. Vidimo se ponovo sutra, doviđenja.